Evo ga vaš majstor Dragan u akciji spašavanja prednjih štapova na motoru Suzuki Katane. Putem zagrevanja pokušat će, a i sigurno će uspjeti da ispravi havariju koja se desila. Neopremno vozači. To. A da vidimo šta radi vaš omiljeni junak Neša električan. Majstor Nešo, majstor Neš, opet ste se ukanalili. A rodio si se da pecaš. Evo ga. Inače, trouglovi od ovih štapova su od gusa, tako da morate, vidite snaga. Vidite koja je to sila Božja. A zamisli kad jede. Kao Marko Kraljević, savije, iscedi kap vode iz one suve drenovine. Malo ovako na gore, minimalno. To. Čekaj, ne, moraš da otpustiš. Ne, otpustim. Ne, ali ne može ovo dalje biti. Moraš ovo da otpustiš, to je došlo. Ovo je došlo do sice. Delo je pristojno. Ostaviti da se ohladi. 45 minuta. Prirodno. Posle toga probati. I te spretne ruke. Taj graciozni pokret. Ovi Amerikanci na Discovery, oni to sve naruče novo. A mi, samostalni jahači, rođeni u Srbiji, moramo sve štampom i kada... Jel tako, majster, ne? Da. Čekaj. Kako ti žene da se opustiš na snimu. Da je ne sramotiš. Ne mogu. Pa ne valja da bude opušten čovjek. Ako čovjek opušten, jedna druga stvar me opuštena. Samo polako. Evo ga. Evo, već ide svojim putem. Inače, što bi rekli stari majstori, gvožđe se kuje, kad je vruće. Ja sam htio da vidim ova kako stoji u odnosu na nju. A da vidite šta ja radim. Ja pravim reklamu. Brusilica u ruke. Vidite. Ali pre nego što uzem brusilicu u ruke, zaštitne naočare. I rokaj. I evo, posle napornog rada, moj drugar Ognjen iz Niš došao ovde kod nas u Pirat servis. Ovde ekipa, stižu krilca. Ovdje su sve stari i novi junaci. Kaže Ognjene, gdje smo se upoznali? Preko Face-a Burazir. I YouTube-a, prvo YouTube pa Face. I je Vega. Po starom običaju, motorista, kad dođe gost, valja se malo založiti vatrica. Tu je i brat Šolaja, tu je i najlepši Bora. Najlepši Bora. Sad ćemo i krilce da bacimo. Da pozdravimo ove tvoje drugare. Da pozdravimo Janka, Pacu Pešića i Čočka. Najviše. I Anastaziju. Anastaziju posebno. Našu bajkersku princezu. Tako je. Vidimo se u Brestovac. U Brestovac, ovaj avgusta. Ako da Bog sreće zdravlje. Dođite nam na motorijadu. Bit ćete naknadno obavešteni po pitanju datuma. Obavestit ćete mene, a mi ćemo da dođemo. Tako je, to je to. Ajde smo mi živko i zdravko. Živjeli. Zdravite. I kao što smo rekli, da zaokružimo priču. Vatra gori. Krilca se ori. Ekipa. Tu smo svi. Glavni junaci. Ali to nije sve. Samostalna družina. Eno majstor Dragan tamo sa njegovim pomoćnikom. To jest nije mu pomoćnik, nego kolega električar. Oni rokaju tamo ove krševe.
Eš. I naravno, čuvena muzika, kompresor. Bela ruža, ale, a? Pa sad vi nemojte da se družite sa samo sa Mijakačim. Dede sede naše drugari. E, moj ognjene sine, gde si ti došao? Nemoj majka da te vidi. S kim se družiš? Izvinite, drugovi iz Niša, ali ognjen je sad naš drugar. Ali ognjen je sad naš drugar. Čiji si sad ti drugar? Moj, Borin, Lazin ili Dulek? Od ovo je A će budeš neveni na drugarici? Bićeš... Ne, to ti gada. Hvala, ovdje večeras poseljamo. Kako si me nazvao? Ne ume da se ponaša, ovo je krigla za mene. Yes. Višta sam dobio najlepše. Ti dobili pizzu? Nisam ja. Ti se prenesu, vidim neko mi pa. Ne, nisam se, ja sam bio. Hoćemo jedan selfie? Da. Hoćemo jedan selfie? Da mahnu. Kraj epizoda. E, Bognjine, da smo mi Živko i Zdravko, ostali ekstremirani Zdravko. Aj, živjeli. Aj, živjeli.